Dragi naši, dobar dan. U današnjem videu ćemo vam pokazati kako da pripremite cornflakes. Sledi video recept. Ovdje imamo 8 kašika meda koje ćemo otopiti i u otopljen med dodajemo prvo margarin. Kada se on dobro otopi, dodajemo čokoladu. Stavit ćemo 2 margarina. Jedan margarin, ja se izvinjam, od 250 grama i 150 grama čokolade kada se margarin dobro otopi. U tom trenutku isključujemo vatru i mešamo da se svi sastojci lepo sjedine. Čokolada će se otopiti zbog toga što su med i margarin već dosta vreli. I kada je sve dobro promešano, dodat ćemo suvo grožđe, a zatim sipati unutra cornflakes i sve lepo dobro izmešati strpljivo nekoliko minuta, a zatim ćemo puniti korpice sa cornflakesom. Kada se cornflakes stegne, može da se jede. Riječ je o veoma ukusnom kolaču, nadam se da će se i vama dopasti. Ukoliko budete pravili po ovom receptu, javite nam vaše utiske. Puno pozdrava, prijetno!